Evo vidimo, JKP Naisus izvodi radove i trenutno imamo tipičnu sliku. Pet ljudi stoji, a dva sede u buldožeru, ako se ne varam. Ajde vidimo. Stvarno dvojica u buldožeru. I pet stoje. To je to. Sad je ovo nov nivo. Sad imamo pored radnika koji stoje. Evo, jedan radi s lopatu, to se vidi. Imamo dvojicu u buldožeru. Dvojica u buldožeru. Mašini koje treba jedan da ima. Evo. Nešto im nije prijatno što ih snimam. A jedan gospodin drži lopatu. To je slika javnog sektora grada Niša. I ti ljudi ništa krivi nisu. Oni su radnici. Tako izgleda javni sektor grada Niša. I šta drugo reći, sem hvala što postoje.